Meni je baš drago što je Marijana iskoristila ove malo šok kampanje, iako mi biciklisti smo jako protivnici šok kampanje, makar u ovoj našoj oblasti, zato što se trudimo da popularišemo bicikl, to jest vožnju bicikla, a posle ću objasniti zašto. Postoji nešto što možda deluje kontraintuitivno, ali zapravo spašava glave kad su biciklisti u pitanju. A drago mi je zato što je koristila šok kampanju iz jednog prostog razloga, zato što ja sad mogu da kažem da ne bi došli u ovakvu situaciju, vi vozite bicikl i onda imate biciklističke staze i imate manje problema. Iako je ovo sad najavljeno u programu malo drugačije, ja sam dobio u nekoj komunikaciji ovako mogućnost da izaberem temu. Moram priznati, nisam znao čemu sve da pišem, zato što jako je, kako da kažem, nezahvalno pisati o različitim grupama, pogotovo što mi kad pričamo o deci, određeni uzrast vozi bicikl, određeni ne vozi, određeni vozi ograničeno i tako dalje, pa su onda tu bezbednosna pitanja, pa su tu onda, kada pričamo o tome zašto se ne ide u školu, pa pitanja efikasnosti rute, pa pitanje okruženja i tako svačeg nečeg. Tako da sam ja krenuo onako nekako prvo da se bavim možda i ono o čemu vi dosta znate, a to su sami vaši korisnici, učenici, neka vaša šira slika, ali pre toga da pogledamo jedan film, pošto se ovdje dosta, ja sam ovo u pauzi nekako onako ugurao, traje jako kratko, zapravo snimak je iz Holandije i u pitanju je, kao što neki od vas znaju, možda i svi, Holandija i Danska su šampionske zemlje u svetu i smatraju se alfom i omegom bezbednosti biciklista, znači ono što oni diktiraju, to je u svetu generalno praksa neka koja se smatra vrlo, vrlo najpoželjnijom. Ovo je neka škola koja funkcioniše u Holandiji, pa sad ćemo kratko da vidimo, pa ćemo posle prokomentarisati. U suštini da sažvaćemo ovaj videoklip, znači Holandija koja je krenula u praksi od nekih, mislim, ono sve što znamo o Holandiji kao oni su rođeni, tako ne, apsolutno nisu, oni su samo 70-ih nakon velikog stradanja dece u saobraćaju, pobunili se i njihova država je rešila nešto da promeni i okrenuli su se pro biciklističkoj saobraćajnoj politici. Neke od tih mjera su bile i uvođenje ovih biciklističkih edukacija koje se sprovode na nacionalnom nivou, kao što ste čuli, kraljevska porodica učestvuje u promociji toga, deca se uče od malih nogu neke osnovne stvari, ali najviše onome što je njima prikladno, znači kad su deca uče kako da voze bicikli i kako da pešače, jer se u tim ulogama najviše nalaze, kako odrastaju, sve više se uče i za neke druge uloge. Zašto je ovo značajno? Zato što, kao što ste videli, i u Holandiji, kao i kod nas, iako i kod njih počinju malo ranije da deca voze bicikli, kao i kod nas, kod njih je to zakonsko ograničenje 12 godina za samostalno učešće u saobraćaju. Znači, vi sa 12 godina već možete da se uključite kao samostalni biciklista i ova vrsta testiranja njima predstavlja neki, ajde da kažemo, kao mali PSP. Nešto slično postoji u Hrvatskoj gde ona deca koja prođu kroz neku obuku mogu već sa 10 godina da počnu da voze samostalno bicikl. Bilo je dosta dugo problema oko implementacije toga kako će to da izgleda, ko će to da obučava i slično, međutim počelo se valjda raditi sa tim i poenta je, pošto deca jako vole da što pre budu odrasla, da su daleko motivisanija da nauče ta pravila, da ih primenjuju, da se pridržavaju toga i tako dalje. Daleko je to zanimljivije. Posle škole da krenemo oko onoga što sam ja osmislio u stvari da pričam, a to je malo i motivacija. Šta je deci zaista važno? Ja pretpostavljam da većina vas već zna, apsolutno, pošto ste daleko iskusni u pedagogiji i svemu tome nego ja, da su različite interesovanja dece u uzrastu do 9 godina, između 9 i 12 i nakon 12. Filozofija je vrlo jednostavna, do 9 godina manje više, i to su neka prioritetna pitanja. Da li daju mama i tata da se vozi biciklu po ulici? Ne daju. Moram priznati, ni ja u gradu, ja sam najviše na selu učio da vozim biciklu. Dalje, pričali smo dosta o ulozi rol modela i okruženja, znači šta rade stariji i odrasli. Da li je Novak Đoković vozio do škole, vidimo ga u poslednje vreme na biciklu, ali recimo ne, priča se o tome.
šta rade drugari, tu već, ja sam malo ovako po veličini pokušao da dam na značaju šta bi otprilike bilo ono najveći fokus. Kao što vidite, mama i tata u stvari se najviše i pitaju i najviše imaju direktnog uticaja. Već smo pominjali da ne može jedan nastavnik koji će 45 minuta da radi ili sat i po vremena da radi jednom godišnje ili jednom mesečno da kompenzuje te loše uticaje koje se pojavljuju sa strane. Mi smo negde pravili računicu, kada bismo imali dve stalno zaposlene osobe, morale bi da rade svaki dan po 8 sati, obe te osobe da bi u toku školske godine svako dete dobilo 45 minuta, a to je zaista nedovoljno. Znači, tu postoji neki logistički moment koji ja verujem da je vama svima jasan i ja zaista nisam pristalica onog komentara da 4 sata treba iskoristiti, imaju deca šta da uče, ovo je nešto što treba možda ciljati više i roditelje. Ovo što sam dole napisao, to je igra sa pravilima i jedna stvar oko koje se ne bi složio sa jednim ranijim izlagačem na temu da šta ta deca znaju sa toliko i toliko godina. Kao što znate, deca kao mala vole igre sa pravilima, ne kao jako mala, ali ono, u tom nekom uzrastu između, ne znam, 6, 7, 8, 9 godina, tu su ono igre žmurke, tu su igre, ne znam, partizana i Nemac ili šta već, koji su ekvivalenti danas, ja ne znam. Znači, neke igre koje uspostavljaju određena pravila i gde se svi pridržavamo neke pravilne. Saobraćaj je prilično sličan i zato su ovo što sam ja pustio u filmu, kako kažu, gram prakse jednake toni teorije. Ono što dete iskusi daleko daje veću težinu nego nešto što mi sad gledamo neki video, možda ostavi neki emotivni utisak i slično. Druga kategorija je 9 i 12, kad počinje taj neki pred, možda pubertetski, da tako kažem, period, vršnjaci postaju sve bitniji, zato je tu vršnjačka edukacija se sve više pokreće i tu apsolutno su sagovornici u pravu. I prvo pitanje je, o Bože, da li je moj bicikl lep? O Bože, ko još vozi bicikl od mojeg drugara? Da li će Milica i Maša ići zajedno sa mnom i slično? Međutim, isto tako, deca traže više slobode, više autonomije i zato je u smislu ličnog razvoja vožnja bicikla bitna. Zabavni moment je naravno apsolutno bitan, mislim, dete ne možete naterati da radi nešto što voli i sad kao da uživa u tom i da usvaja to. Međutim, što se tiče slobode, ima ovde još jedan moment, a to je i pitanje rizika. Znači, ono što je roditeljima dosta bitno, posjećamo o tome malo kraće, a verujem i nastavnicima, jeste rizik, znači bezbednost. Apsolutno, alfa i omega, pitanje svakog roditelja, da li moje dete može bezbedno doći do škole biciklom? Ako ne može, tu se sva priča završava. To je vrlo jednostavno. I zato se inače u saobraćenim politikama koje se tiču biciklizma u malim procentima, gde je mala zastupljenost do nekih 15% biciklista u saobraćaju, mala za nas je to 15% IHH, ali do 15% prioritet su direktne, znači bezbedne i direktne, odnosno udobne rute. To su neki prvi prioriteti da ja mogu direktno i bezbedno da stignem tamo gde sam naumio. Ovo su neka, znači već kad ulaze u pubertet deca, neka su tu pitanja koja su onako standardna, znači ja, nemojte da me smarate, idem sad kako hoću, dete traži sve više nezavisnosti, sve više samostalnosti, sve više obraća pažnju na mišljenje vršnjaka, ali i na neke praktične stvari, da li će mi ukrasti bicikl, ja se vezujem za moj bicikl, ali se identifikujem u zajednici kroz njega, jer ja kad dođem u školu sa mojim biciklom, svi znaju da je to moj bicikl i ja se s njim dobro osjećam. To je što se tiče deca. Što se tiče roditelja, apsolutno pitanje je broj 1 koje sam pomenao. Sva ostala pitanja u principu blede sprem toga što je i razumljivo. Međutim, postavljaju se ta pitanja. Znači, da li je ta ruta dovoljno direktna? Da li će dete zakasniti? Recimo, jedna od velikih debata koja se vodi u gradu jeste oko toga da li biciklisti mogu da prolaze kroz pešačku zonu. Među inženjerima saobraćaja se vodi debata zašto sa toliko godina baš može, zašto može da prolazi dete koje može da juri, recimo čovek od 70 godina koji vozi 10-15 na sat ne može da prolazi i slično. Pitanje krađe bicikla je problem svugde, naročito u našoj zajednici koja nije, da kažem, na ekonomsko najblistavijem nivou.
I naravno i pitanje je da li ostale deca voze bicikl. Pitanje je da li ostale deca voze bicikl nije značajno samo zbog mode ili tako nečega, nego ima jednu vrlo praktičnu posledicu, to je da kažem i pitanje uočljivosti. Znači, ne treba vam disko kugla na glavi da biste bili uočljivi u saobraćaju. Ako ste svi vozači kao što sam ja ili makar većina, znate kako lakše uočavate pored puta neku grupu koja stoji u odnosu na jednu osobu, dete ili kako god, kad vidite da se nešto komeša, bolje ćete reagovati. To je filozofija bezbednosti u brojevima o kojoj ću naknadno reći. I naravno ono što, barem ja mislim, možete da me demantujete, šta je školi važno ili šta je u školi važno. Prvo pitanje, odnosno prvi problem je gde ostaviti bicikl. Škole imaju neke svoje kapacitete prostorne, dvorište gde deca treba da se igraju, a da se ne povrede naravno, gde treba da ima nekog prostora, neke škole su ograničene sa prostorom. Zatim, pitanje, ono što je mene recimo pre nedelju dana iznenadilo, zapravo apsolutno šokiralo iz jedne novosadske škole, je momak rekao, kad sam ga pitao, pa okej, ali ideš u školu biciklom? Inače, u pitanju srednjoškolac početne godine, da li je tek upisao ili druga godina, i on mi je rekao, pa išao sam, ali moram da ostavim bicikl napolju i neko mi probuše gumu. Mislim, meni je bilo nezamislivo da neko hoće namerno da mu probuše gumu, ali eto, ima i toga. Međutim, taj problem da se ostavi bicikl napolju, ta krađa, prvi put, ajde onako, drugi put, već je strašno, mislim, a čovjek mora biti stvarno uporan da bi ono posle trećeg puta insistirao na tome. Šta u slučaju krađe, da li su škole odgovorne, da li su, ko je odgovoran, ko će da plati tu štetu, pošto se obično ljudi koji dođu negde oslanjaju na, da kažem, pažnju dobrog domaćina. Znači, ako imate neko obezbeđenje, niko ne očekuje realno da će ući neko i pored tog obezbeđenja ukrasti bicikl. Pitanje sa koliko godina voze je naročito zanimljivo, zato što već sam pomenuo taj zakonski limit od 12 godina, iako se dosta diskutovalo o tome, postoji tu dosta uslova koji mogu da utiču pozitivno ili negativno. Ako vi imate dosta, da kažem, neprijateljski nastrojenu, saobraćeni neprijateljski nastrojenu zajednicu koja je dizajnirana za automobile, za vozila koja jure i koja moraju da što pre stignu negde brzinom koja smo već videli koliko je fatalna, pitanje je da li je tu čak i neko ko ima 15, 16, 18, 20 godina bezbedan. A ja sam napomenuo, znači ako je 12 godina neki limit, za vas je prvo pitanje ako razmišljate o tome koliko je, i tako se danas razmišlja u svetu, koliko je neka zajednica humana, jeste da li biste vaše dete pustili sa 12 godina biciklom da prođe kroz taj saobraćaj. Naprimjer, da li biste bulevarom Mihajla Pupina, gde biciklista mora da ide kolovozom, pustili dete od 12 godina da prolazi između saobraćaja i autobuskog stajališta kod pošte. Da li su deca bezbedna, siguran sam da vam je apsolutno bitno, u tome nema ni polemike. I ovo poslednje pitanje koje možda nije ni najbezazlenije, zapravo kakva je ta ruta od škole do kuće i od škole do kuće i od kuće do škole? Ovo je vrlo praktično pitanje, da li je uzbrdo, nizbrdo, da li ima velikih prometnih saobraćajnica, da li su tesne ulice, da li ta deca žive u zgradama gde moraju da svaki dan spuštaju taj bicikl tri sprata ili ga drže u prizemlju ili žive u kući. Znači, tu je i možda neko uključenje lokalne zajednice vrlo zanimljivo sa aspekta uopšte da li je nešto moguće izvesti. Mi smo prošle godine radili jedan projekat koji se ticao biciklističkih montažnih parkinga, kojih inače imamo još uvek dosta i ako je neka škola raspoložena možemo to da postavimo. Ovo je jedna škola, Kosta Trifković, uveravam vas, sa Kostom nemam baš mnogo veze. Ovo gore su dvorišta, sad ja sam pitao za onaj laserski, da li ima, ima na ovome, opa, sjajna moderna tehnologija, evo, dobro. Znači, kao što vidite, ovo je ulaz, otprilike, znači, to je ovaj deo, znači ovaj prednji deo. Ovde je deo gde ulaze deca, ovde je deo gde ulaze profesori i ovo je sve od parkinga za bicikle što može tu da se nađe. Profesori eventualno uguraju svoj bicikl u školu, deca naravno ne mogu, nezamislivo je baš da koliko 500 dece ostaje svoje bicikle unutra, međutim, ništa se zapravo ni ne radi da se podstakne to da ta deca dolaze biciklom u školu. Najčešće ih roditelji dovoze, stvaraju se tu neke gužve, zagađuje se okolina i tako dalje, o tim posledice se mogu pričati posle. Ono što je recimo, što sam pomenuo, rute, okruženje,
Ovde ima dosta visokogradnja ako pogledate. Međutim, i ovde ima i dalje kuća. Znači, ima i tu neke dece koja dolaze odatle. Dece koja dolaze ovde Kisačkom ulicom, koja već ima tu neke biciklističke trake, doduše one nisu produžene, ali nadam se će se produžiti. Ovaj deo ovde, koji ima dosta visokogradnje, on je zapravo dosta zelenjen i to je dosta miran saobraćaj. To su dosta uske ulice, dosta miran saobraćaj i deca bi zapravo tu i mogla da cirkulišu i da dolaze biciklom u škole. Drugo je pitanje da li u ovakvim uslovima zaista može da se računa sa tim i šta bi bilo dovoljno da se deca podstiču. Za decu koja su starijeg uzrasta, sigurno, znači od 12 godina, bi to moglo biti zanimljivo u smislu da se može i posle škole negde otići, jer, kao što sam rekao, ta deca vole i mobilnost i samostalnost. Osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj iz Sremske Kamenice zaista bila biser što se tiče svih preduslova za ništa. S obzirom da ima ovaj jedan, pa nazvaćemo to parking, u pitanju su neke zavarene u trougao armature koje se inače jako lako seku, sa bezbednosti bi dobili minus jedan, a sa praktičnosti takođe negde su otprilike u tom rangu. Međutim, ono što je bitno napomenuti, ovo je bila praktična inicijativa samih zaposlenih, što je jako bitno ceniti. Znači, neka volja postoji i tu volju, ja verujem da ta klica, da svaka škola bude bolja, da to samo treba malo podstaći da će se do toga doći. Međutim, problem je zapravo vrlo drugačije prirode. Ta deca dolaze preko ovde jedne vrlo prometne saobraćajnice, uglavnom nešto ima koji dolaze ovde ozdola i idu uzbrda, pa njima nije baš ni praktično, a nisu daleko, tu je više uključeno pešačenje. Prilazi školama su stepenasti, neprilagođeni i tamo gde bi u stvari najviše i bilo, najpodobnije je bilo za parkiranje bicikala, da bi deca dolazila, nalazi se parkinzi za automobile, odnosno za mame i tate i zaposlene. E sad, šta, ovde mi fali jedan deo, to je pitanje šta uraditi. Šta se može uraditi? Postoji čitav niz mera, ja ih čak nisam ovde ni sve naveo. Neke zavise od zaposlenih, neke zavise od lokalne zajednice, od nevladinih organizacija, od institucije i tako dalje. Mnogo je raznih činilaca, a međutim, aha, evo ga, piše ovde, samo se nekako premestilo. Znači, prvo je napraviti bezbedne parkinge u školama. Bezbedni parkinzi na destinaciji početka i na destinaciji, to jest na završetku i kraju putovanja, prosto su preduslovi. Ja neću da idem u školu ili na fakultet ili negde, čak i ovde, ja sad razmišljam da mi je neko ukrao točak tamo dole. Ja neću ići ako ne mogu da odložim svoj bicikl bezbedno. Prosto tražit ću neku alternativu. Ovo što sam već pomenuo, vožnja u grupama, znači da li tu može da se dođe u grupi, da li ću ja moći da se družim sa svojim drugarima dok dolazim, da pričamo na biciklu. Bicikl je, za razliku od automobila, pa dobro je automobil, može da se priča o njemu, ali bicikl je izrazito socijalno sredstvo, ima interakciju unutar grupe, ima interakciju široko sa okolinom. Vi kad idete na biciklu, vi osetite mirise, čujete zvuke, to je mnogo drugačije, krećete se, aktivni ste. I mnogo je čak i, da kažem, prikladnije za taj uzrast i za razvoj mladih ljudi. Međusektorska saradnja, meni je ostao jedan utisak koji je zapravo prošle godine bio, ja mislim, na izlaganju ili pretprošle čak. Izlaganje je radila izvesna Ana Daf, ja ne mogu da setim s koje je organizacija, ali ona je pričala kako to funkcioniše u Kanadi, u Alberti. I oni su radili nešto zanimljivo. Jedne godine su seli za 100 policija, nevladine organizacije, roditelji, svi su se dogovorili jednu vrlo jednostavnu stvar. Zapravo, oni su svi radili nešto slično. Jedno su radili bezbednost sedišta, bezbednost pešaka, kontrolu i tako dalje. Oni su samo napravili jedan sinhronizovani kalendar gde su svi nekako radili u kontinuitetu i lokalna zajednica je stekla utisak da se zaista brine o tom saobraćaju. I to je ono što je važno. Osoba će lako zaboraviti nešto, potisnuće ako smatra da je to nebitno, ako nema neki mentalni angažman oko toga. Ako mi držimo stalno tu temu kroz medije, kroz neke flajere, nešto, ali obično je to bolje da bude što interaktivnije, da se osoba poistoveti sa tim, a to je najlakše među sektorskom saradnjom, jer se stekne utisak da zaista sve ima to bitno, jer ne zaboravite, čovjek je vrlo socijalna jedna životinja, monkey see, monkey do. Znači, kako se većina ponaša, obično tako se i manjina nekako rukovodi time. Tinejdžeri, znači ova 12-godišnjici i već malo starija grupa, vole cool modu, role modele. Ovo je jedno iskustvo koje smo dobili iz Mađarske, koja
Evo, pozvali smo sad na tu budimpeštansku kritičnu masu, to su ljudi koji su digli grad na noge što se tiče bicikala i neki od najvećih biciklističkih događaja su tamo. Nisam inače ovde pomenuo odlazak na biciklističke događaje, zaista nam je sjajno bilo kada su nam neki nastavnici dolazili na vožnje ovde sa decom i deca koja su, će biti sutra ponovo bila u tom modu. A oni najmlađi su bili zaista super zato što su u tim sedištima obično zaspali, onda roditeljima bude najlakše i najmilije da dođu tu. Uključiti roditelje, to sam već pomenuo, iako je neko rekao već pasivnost, pomenuo pasivnost roditelja, tu jeste malo i trik. I ono čime se nevladine organizacije zapravo najviše bave, zvučaće možda malo ružno, ja ću sad to ovako da kažem otvoreno, to je jedna vrsta manipulacije. Zastrašujuće. A manipulacija je u stvari psihologija socijalne promene i to pedagozi, psiholozi možda malo više znaju. Znači, nekad se ljudi koriste trikovima da, što je rekao gospodin iz autoškole, da uvere nekoga u nešto, iako deluje kontraintuitivno, pa tako, na primjer, postoji onaj eksperiment gde su delili flajere u jednom kvartu. I sad na jednom za potrošnju struje i na jednom flajeru pisalo treba da trošite, uštedit ćete toliko para, na drugom je pisalo manje ćete zagađivati planetu, na trećem je pisalo ne znam nija šta i na četvrtom je pisalo da li znate da vaše komšije, da 75% vaše komšija troši manje od vas struje. I samo ta poslednja grupa je zapravo u stvari smanjila neku potrošnju struje, što stvari govore koliko su ljudi pomalo i povodljivi. I ako vi dostavite neki utisak većine i neku utisak što većina radi, mislim, ok, to je pomalo veća politika. Direktne i bezbedne rute sam pomenuo, u ovom momentu u Novom Sadu je to, iako je Novi Sad prilično biciklistički grad, apsolutno alfa i omega uspostaviti. Biciklističke staze su jedna prava blagodet Novog Sada, znači postoje još od 70-ih, mi smo počeli paralelno sa Holandijom to da radimo, međutim nama se to negde usput izgubilo. Za one koji ne znaju, negde između dva svetska rata, u stvari poslednji popis bicikala u Novom Sadu, koji je postojao odmah posle Drugog svetskog rata, zabeleži oko 50.000 bicikala u gradu. A otprilike 60-ih je bilo negde 1.000 automobila, a danas ih ima, ja mislim, negde oko 120.000. Ne koristite zastrašivanje i nikada ne idete full retard. Ovaj kolokvijalni izraz ću objasniti, to sam od kolege prevezao. Šok kampanje su za bicikliste totalni, ono, ne. Znači, u momentu kad mi pričamo o tome koliko u stvari je ovo bezbednije za celu zajednicu, jer vi smeštate jednu osobu koja bi bila u automobilu u bicikl, znači smanjujete riziku saobraćaja još gomilu drugih stvari, prosto jako je pogrešno pričati koliko je to opasno. Ima nekih opasnosti, ali te opasnosti su toliko marginalne da doćemo i do tog dela, da se zapravo u sprečavanju tih opasnosti napravi daleko veća šteta nego što se napravi korist. Kada kažem nikada ne idite full retard, to znači da ne treba dete da obučete kao hokejaškog golmana da bi otišlo do škole na biciklu. Različiti role modeli za različite grupe, to sam već rekao, za svaki uzrast je različita priča. Neko je nekome zanimljiv, nekom drugom nije, nekom detetu je zanimljiv Đoković, a drugom je zanimljiv već neki punk rebel koji može da mu posluži kao bolji role model i zbog koga će voziti neki BMX i šta ja znam. Prednosti kompetitivnosti, takmičenju među školama. Ovo je jedna situacija koja se nama malo vratila kao bumerang. Kao što možda neki od vas znaju, mi smo usred zime organizovali neku kampanju promocije zimskog bicikliranja na posao i u školu između ostalog. Novi Sad je bio treći u svijetu, bio je drugi, čak i u jednom momentu prvi. I dosta smo dugo se držali na tom drugom mestu odmah iza Zagreba koji je bio šampion i prošle godine. Kakvi god da se naši uslovi, njima bi to bilo verovatno još veće prednost. I šta se desilo? U Finskoj, totalno neki outsider, pošto su se računali školarci, nastavnici su organizovali, kako ga kažem, jednu školsku akciju i učinili su da se ta deca osjećaju kao deo nekog svetskog pokreta i kao da zaista nešto menjaju tom svojom vožnjom. Pritom,
iako tamo čiste, jako lepo staze, mi nismo imali ove zime toliko snega, oni su prilično imali snega. Ima video snimaka gde ti klinci zaista koji imaju 9-10 godina idu u školu presrećni, znači presrećni, lepo obučeni, ne prenatrontani, ali lepo obučeni, idu presrećni, uživaju u tome kao dete kad gazi po snegu i ono kao pucketanje, e tako i biciklom. Mislim, ja vozim zimi biciklom pa znam kakav je to osjećaj. I zapravo desilo se da su nas ti školarci zgurali sa drugog mesta na treće mesto i oni su presudili. Zapravo to je bila vrlo jedna onako zanimljiva i nama inspirativna priča. I pošto deca vole zaista i da se takmiče u nekom momentu, i to je dosta zanimljivo, može da se organizuje čak i neko takmičenje među školama gde će više dece dolaziti biciklom, ko će nešto zanimljivije raditi, bolji rad na temu saobraćaja i slično. Znači, ta neka vrsta takmičenja koja nije u striktnom smislu sportsko, može da da neke zanimljive rezultate. Zanimljivosti koje sam ubacio u nekom momentu, sad mi je žao što su pobegli prethodni izlagači, i što nemam još potpuniju sliku, ovo je zapravo jedna vrlo komplikovana tema, koja je vrlo kontroverzna, naročito kod nas, gde, kao što je gospodin koji je sedeo ovde pomenuo sujetu, vrlo se zabada u srca svih biciklista. Naime, ovo prvo što sam napomenuo, korišćenje kacige prsluka je predmet kontroverze sa razlogom. O čemu se zapravo radi? Biciklističke kacige, prsluci, kao neke bezbednosne mere koje doprinose da se mi vidimo, da budemo bezbedniji, na primerima gde su države to zaista implementirale, promovisale, pa čak i uvodile kao obavezno, ne da nisu dale očekivane rezultate, nego zapravo su napravile veliku štetu. Ovo je samo jedan primer, pošto se pominje Švedska, kolega iz Agencije za bezbednost saobraćaja, Rosić, koji je otišao, s njim sam pričao na pauzi, i on se poziva na Švedsku. Zapravo ovo je izašlo tek skoro, Danci su se jako smejali tome. Šta su Šveđani uradili? Oni su uveli, prvo su počeli da promovišu biciklističke kacige, negde recimo tako 90-ih. I broj je počeo naglo da opada u nekom momentu i došao je tu sad tu do nekog momenta gde je manje više oscilovao gore dole, ali već je bio, da kažem, tu u nekom srednjem trendu. I ovo je, ne, u stvari ovo je, znači ovo donje je koliko je počelo tih, kako se zove, koliko se počelo sa promocijom, evo ga. Znači, što se više radile promocija, sve više opadao broj dece i u ovoj tačci je zapravo Švedska uvela obavezne kacige za decu. Ja se izvinjavam, ovo je neugodno iskustvo. I znači u ovoj tački je uveden zakon i vidite da se tu prosto dolazi do nekog poravnanja. Australija je napravila još jedan gori moment, oni su sve to uveli, kod njih je biciklistička zajednica praktično se raspala. Broj biciklista je dramatično opao, a naknadna istraživanja, ozbiljne studije, znači kad pričamo o kompetentnosti, ja nisam saobraćajni inženjer, ali ja prenosim šta govore saobraćajni inženjeri u inostranstvu. Ozbiljni ljudi koji 20 godina samo fokus na ovome drže, i to su, znači, glavni primjeri kako broj biciklista opada. A bezbednost što se tiče povreda glave, osim u nekom malo mikrobroju slučajeva koji su na nivou anegdota koje volimo da prepričavamo, se ne menja. E sad, postoji tu jedna psihološka caka koja je zapravo vrlo praktična, to je takozvana politika bezbednosti u brojevima koja je dokazana. O čemu se radi? Što više biciklista u saobraćaju, bezbednije smo jer nas drugi više očekuju. Znači, ako vi imate na nekom mestu, na primjer na prelazu gde je Futoška ulica, na uglu Futoške i Bulevara Oslobođenja gomilu pešaka koji u špicu prelaze, pa makar i ne radio semafor, vi ćete očekivati pešake i gledati levo-desno. Ako u nekoj maloj ulici nema nikoga i pustara je, vidjet ćete onakve prizore, znači čovek ide, sad zalaufa se i to je to. S druge strane, ako ste pešak, vi ćete možda igrati fudbal u maloj ulici u zoni 30 gde nema saobraćaja. To je to, izađe se i na kolovozu, deca igraju fudbal, to ste sigurno sami videli. Ali nećete igrati fudbal na Bulevaru Oslobođenja. Zapravo kada je recimo Biciklistički savez Vojvodine zatvorio
Jevrejsku ulicu za dan bez automobila, pešacima je psihološki trebalo dosta vremena da zapravo samo izađu na kolovo, zato što su psihološki percipirali da je to površina rezervisana za motorno vozilo. Dakle, što više biciklista, to smo bezbedniji, jer nas drugi očekuju, više će obraćati pažnje na biciklističke staze, na to da li nas ima, bit će senzibilisaniji prema tome. E sad, ovo je direktno povezano sa ovim problemom i sad tu se stvari komplikuju, a ljudi obično nemaju živaca za komplikovane stvari. Znači, ako imate meru koja da bi spasila 10 ljudi, recimo umanji broj biciklista za 7000, vi ste napravili veliku štetu, zato što ti ljudi ne samo da ne voze biciklo, oni bi možda u nekom broju, možda bi jedna ili ne znam, 2-3 osobe bile povređene u nekoj nezgodi ili nešto slično. Međutim, postoji čitav niz praktičnih zdravstvenih implikacija, rizici za kardiovaskularni sistem, za respiratorni sistem, za moždani razvoj, za gomilu drugih stvari o kojima ću u zaključku nešto reći, koje će u stvari poništiti sve to što ste vi taj rizik obajagi umanjili i ne da će ga poništiti, nego će ga još pogoršati u smislu da ćete imati te probleme sutra i to će se sve plaćati iz budžeta koji kao, eto, kao nešto pominjemo da spašavamo. Ono što je još bitno reći, prema jednom američkom istraživanju koje je skoro objavljeno, ispostavilo se da biciklističke staze smanjuju saobraćajne nezgode u kojima učestvuju deca na biciklima za oko 90%. Zapravo filozofija je vrlo jednostavna i između ostalog zato i bi možda bilo korisno i preispitati kada je u pitanju zakona o bezbednosti saobraćaja, da li recimo gde postoje biciklističke staze treba izuzetno dozvoliti mlađim kategorijama da voze. U krajnjem slučaju tu ne postoji toliki broj nezgoda i obično roditelji praksaju to u nekim kontrolisanim uslovima. I dolazimo na kraju do toga šta zapravo dobijamo. Ovaj prizor smo videli, ovaj nismo, ovo je neka škrabotina. Škola dobija, znači svako ovde nešto dobija. Škola na prvom mestu dobija humanije i bezbednije okruženje. Znači ne dolaze vam roditelji sa kolima, ne čekaju tamo, ne gužvaju se deca po kolovozu. Deca sama dolaze u školu, uče kroz neke male rizike, male rizične situacije, znači ako se kreću kroz zonu škole, preko neke biciklističke staze, kroz male rizične situacije uče se da prepoznaju veće rizike. To je da je to neko postepeno upoznavanje sa svetom i sa saobraćajem u relativno kontrolisanim uslovima. Drugo, sama deca imaju priliku za razvoj samostalnosti, znači i za razvoj sobstvenih veština, kako da voze taj bicikl, kako da percipiraju okruženje, kako pravilno da procenjuju brzinu i sve ostalo. Naravno, povećanu mobilnost, pošto će im škola biti mnogo brže dostupna, neće se tražiti nikakav parking 20 minuta i ne znam nija šta. I naravno bolje zdravlje. Kada pričamo o boljem zdravlju, zapravo situacija uopšte nije neka, onako da kažem, naivna, zato što kao što i sami znate, neke stvari se vrlo rano formiraju, neke loše navike, deformacije, kako god, mogu da isto tako vrlo lako i nastanu. Roditelji takođe ovde dobijaju nešto, a to je pre svega dete koje samostalno i bezbedno odlazi u školu i bolje učestvuje u saobraćaju. Znači ja kao roditelj bih voleo da malo ima malo van te zone stresa kad ja znam da to dete ipak nešto zna i da je nečemu naučeno. I na kraju vrlo očigledan ekonomski efekt gde se ne plaćaju taksi, ne ide se kolima, ne plaća se benzin i slično. Dosta roditelja u poslednje vreme, na moju radost, zaista vozi decu u obdaništa i koje kuda u tim sedištima na biciklu i to je jako jedna divna stvar zato što deca i to vole između ostalog i posmatraju. Pre nego što pređemo na ovaj film, samo bih pomenuo još jedna stvar. Sve ovo što dobijaju, znači ovi neposredni, da kažemo, korisnici, postoji jedna šira slika za koju obično ljudi kaže, e, dobro, je, oni voze, sad to je zdravlje, to je ekonomično, to je zeleno i tako dalje. Ajde da malo konkretizujemo. Vi svi znate koliko je ograničen budžet i šta sve treba da se servisira. Treba da se popravljaju putevi, treba da se javno zdravlje finansira, treba da se zeleno okruženje i tako dalje. Kada imate više biciklista, dešava se kroz tu jednu malu promenu, ono što je bitno pomenuti da u protekle 2 godine zabeležen porast broja biciklista od 15%. I taj trend je sad, mislim sad je dokumentovan, pre toga je isto nešto malo uočen.
I po svemu sudeći će taj broj dalje negdje da raste, što je zaista super, jer zapravo sve ovo što ja sad vama pričam, vi možete da računate da će se to vama dogoditi u vašim školama i da o tome treba razmišljati. Kada ljudi više voze biciklu u gradu, kao što je Novi Sad, imamo manje automobila na ulicama, manje se traži parkinga, znači onaj ko neće da odustane od automobila zapravo ima vrlo racionalno obrazloženje zašto bi trebao da podržava. On će imati više parking mesta, manje će biti gužva kad dolazi na semafor, bit će protočniji saobraćaj, znači ima i neki lični interes. Sa druge strane, manje će se habati ti putevi i slično, manje će se ulagati u popravke, biciklističke staze se lakše održavaju i slično. Oni koji se bave javnim zdravljem moći će da kažu nešto o tome što se tiče respiratornih oboljenja koje su izazvane zagušenjem prvenstveno saobraćaja. Znači ja sam rekao, 60-ih je bilo 1000 automobila u Novom Sadu, danas ih ima 100, preko 100.000. To nije mali broj, znači svi ti izduvni gasovi tu se negde kreću, svi ti automobili se tu negde kreću tim nekim brzinama koje smo već pomenuli, prilično fatalnim, i kad se često priča o tome koliko biciklisti brljave po saobraćaju, ja samo pitam koliko vozača automobila vozi u granicama limita. Ja sam isto vozač, pa mogu to malo i da poredim. Znači, manje saobraćajnih nezgoda, to je efekat koji je dokazan, lično zdravlje, javno zdravlje, sve se to finansira iz budžeta. Pošto ima manje potrebe za parkinzima, to znači mogućnost da više zelenih površina. Više zelenih površina znači 30% manje električne energije koje se ulaže u grejanje, hlađenje objekata. Ako imate opet manje automobila i manje grejanje, hlađenje, ovo postaje globalna politika, vi spašavate zemlju energetske zavisnosti, spoljnotrgovinski deficit. I sve te polako slika ta kad se slože u jednoj celosti, to je jedna vrlo, vrlo impresivna promjena koja počinje zapravo na dva točka. I na kraju bi evo završio sa ovim prizorom, znači ovo je jedna, možeš i da pustiš, ovo je ta škola jedna u Holandiji gde vidite kako izgleda kada deca dolaze na taj neki biciklistički parking. Pritom ovo je neki, ovo su samo podijeljene mesta, nije ovo sad ne znam ni ja kako za zaključavanje bezbedno. Eto, to je naš cilj, pa pogledajte i toliko. Hvala vam.